imamo problem u tehničkoj gumi, ne sada, već duže vreme. Znači da je tehnička guma bila glavno fokusirana na naše rudnike i na vojsku. Budžet je restriktivan što se tiče vojske bio zadnjih dve godine, mislim na 14. i 15. U 13. godini kad smo ono pokretali, recimo 700-800 hiljada smo imali realizaciju za vojsku. Sada smo se sveli prošle godine na neki 30-40 hiljada. Isto tako RTB Bor, isto ovo tako. Neko daje prednost nekim stranim firmama, a RTB Bor, znamo svi, ja slobodno mogu da kažem, je, ne bi da spominjem, znači državna firma, mi sad imamo da je bukvalno smanjena samo na neko tekuće održavanje. I to nema potrebe da kažem, a opet povežite da je Tigar kao što punio budžet i za prethodne godine, platio poreze, znači da je normalno da bi trebalo da se vrati domaćim firmama, naročito gde država ima dobar procenat učešća u Tigru, kad saberemo sve 34%. Verovatno sam više puta ko je pratio pomenuo, znači mi smo ovaj vojni deo za obuću, ako krenemo, znači za čizmu, ako isporučujemo za skandinavske zemlje, Finsku, Švedsku i Estonsku armiju, mi i dalje ne isporučujemo niti za sektor varenih situacija, niti za vojsku. Moji saradnici su to govorili i pre, i dan danas ne isporučujemo. A kada su bile poplave, ne bih da ih pominjem, ali treba se preventivno delovati, a ne o... Znači, mi smo isporučili preko 20.000 mari. Jer, okej, što se tiče vojske, znamo da je to kožno, ali može za takve neke situacije da u Tigru stoje zalihe koje bi se prodavale tri, ali da vojska ima za ne daj Bože. Što se tiče sektora za varenu situaciju, ja stvarno nemam dileme da li trebaju ili ne trebaju da ima. Pa trebaju da ih ima. Znači, sektor za varenu situaciju, ako je britanski sektor za varenu situaciju kupovao, Hong Kong i dan danas, evo sad smo išli isporuke u junu, ja ne vidim razlog da jedan deo, a to da li treba ili ne treba se pokazalo prošle godine. I Tigar je odgovorio sa 20 i nešto ljede pari za one pozicije kakve jeste, ali dobro, Bože moj, valjda će se neko izotno setiti. Što se tiče drugih potencijala, vojnik mi znači imamo za rezervare, za ove razne podrške za tenkove radimo. Sad je u novoj razvoju i homologaciji sa vojskom, sa tocom, znači radi se šator, gumeni šator. Znači to se radi, to je izloženo kao, što kaže, prototip na sajmu. Takođe, još neke dve pozicije, ja sam bio na otvaranju sajma, znači pregovorim sa neke dve pozicije još za vojsku da počnemo da radimo, ali to je, moram da kažem, na dugom štapu, zato što to vojska prolazi, znači homologaciju od onog sirovinaša, svih komponentaša koji su sa nama, pa dok to ne dođe u nekoj, ajde, nultoj seriji, pa da se to je realno očekivati ova godina i naredna godina. Tek na kraju možda naredne godine, eventualno da se komercijalizuje, ipak je to dug period. Mada je dobra pozicija za te šatore, recimo zainteresovani su i slovenačka vojska, zainteresovani su neke afričke zemlje preko jugoinsporta SDP-a, znači oni su ti koji su izlazili, znači imamo dobro, ali to mora da, znači ipak je na drugom štapu.